I dobrodošli ljudi u moj video. Danas ćemo igrati Minecraft i to solo, sami. Bez mojih drugara. Ajde da krenemo. Neću nešto baš igrati sa Aleksom i drugima Minecraft. Neću imati vremena, mogu samo ovako sam. Možda za neki 5-4 dana opet igram multiplayer sa drugarima. I dalje igrat ću možda i na server. Zato moram ja da pauzim dok vi to radite. I ljudi, skratio sam vam ceo proces. Ovo je baš potrebalo neki 2 dana. Baš ništa niste propustili. Samo napravio sam kuću. Promenio sam deo. I skuvao sam neke stvari ovako. I da, ima nešto baš zanimljivo u blizini. Hteo bi da istražim. Čekaj, gde je? Pre sam ga video zato što se tu. Tu je lava, a baš me zanima što se nalazi ispod lave. Da nije ovdje. Ajde ubi ovu kravu. Šta ima? Evo je. Sad se pitam šta se nalazi ispod. Ispod sigurno ima nešto vredno. Pa ja ću da prokupim kamen. Da celu lavu zatvorim. I onda da pogledam šta ima ispod. I da, imam problem, a što mogu najviše 15 minuta da snimam. I snimam preko telefona. Ne znam da li je pametno. Recimo. Čekaj. Joj. Kako to radi? Ovako zapravo. Odakle da nastavim. Ovako. Ja to radim na drugo mjesto. Ja. Ovo će mi trebati mnogo kamera.
da, ako želite još Minecrafta, lajkujte. Da bi nastavio Minecraft, najviše mi treba 5 lajka. To bi bilo sve. Isto nešto. Mislim da ovo nećemo da srazimo. Da probamo ovako. Upravo zemlju. Što se ovo? I da, Minecraft će biti stalno, možda i ne. I mislim, da, rekao sam da ne može dugo da snima, mogu bi neki još, ajde da kažemo, 7 minuta, 6, 5, ajde da. Uglj. Čekaj da iskopam to. Tako. Treba nam ugalj. Znamo da je to osnovna stvar u Minecraftu. Ugalj i drvo. Da, možda se ne čujem baš jasno. Treba da kažem da će ovaj serijal biti nešto kratak. Ne znam do čega. Ne. Sad spali. Sad ću da... Uf. Sad će tu da mi zađe lava, sad će. Neće. Samo ne znam ni gdje kopati. Znao sam. Idemo gore. Idemo u kuću. A posle bi teo da, ako želite još igrica, ima jedna igrica koju bih htio da snimam, Fun Run, ali ako vi želite, napišite u komentare. Okay. Bolje da ovo nisam našao, to je. Dobro. I puko mi kran. Što sam mogu drugo da očekam. Dobro, čekajte malo da ruda, nemojte da pobežite. Što ima na dole? Što ima na dole?
Izgleda da je ovo naš srećan dan. I da, možda ću raditi 5 stvari koje možda niste znali u Minecraftu. I igrat ćemo i nekakve igre. Naprimjer, igre, znači, nećemo igrati ovako na serveru, nego igre koje ću smisliti. Ajde, ja ću da pauziram dok dođem do kuće i sve uradim. Pa vidimo se. I hajde da prespavamo pa da odemo. Kako ću da dobijem metal? Ovo je najnovija stvar. Šta je metal? Ako setim da je to mesto. Neću zaboraviti. Ovo, da. Prvo, ovo je metal. Čekaj. Tako. Samo to cookie box. Gdje je to metal? Evo što je metal. Kao da je neko postavlja ove rute. Samo na jedno mjesto. Već nam bi trebalo da imaju u dubljini. Evo ga, tu se bar drža. Da, koliko metal imam? Ovo je metal. Šta je metal? Kako samo 12? Gdje je ostali? Evo ga. Dobro. Ja na gore možemo bis. To je to. Ugalj. To je. A to je drugi deo. I to bi bilo sve od ovog videa. Ako želite još, lajkujte. I pozdrav!